Rukometaši Proletera su protekle nedelje završili ovo sezonsko takmičenje u severnoj grupi prve lige. Zrenjaninci su ligu završili na četvrtom mestu sa skorom od 13 pobjeda, 5 poraza i 4 nerešene utakmice, što je dovoljno za 30 osvojenih bodova. Prva dva mesta koja vode u baraž za popunu Super lige izborili su Dinamo iz Pančeva i Crvenka, a treće mesto je zauzela ekipa Crvene zvezde iz Mokrina. Završili smo sezonu, hajde kažemo, sigurno ne možda u skladu sa očekivanjima koje smo postavili sami sebi i nekim ciljevima. U svakom slučaju primarni cilj je bio da pokušamo da izborimo prva dva mesta ili barem to treće mesto koje bi nas odvelo u situaciju da se sledeće godine takmičimo u Super ligi. Da kažem, nismo u tome uspeli, puno je razloga za to, objektivnih, neobjektivnih, kažem, opet neke dalje analize i dublje. Sigurno da ćemo sesti i vidjeti šta smo mogli, šta smo uradili dobro, šta nismo. Tako da ne mogu da kažem da sam zadovoljan u tom delu, ali dobro, moramo da nastavimo da se borimo, da treniramo, da evo, nastavili smo već sa treninzima, da ne pravimo neke velike pauze, pa ćemo u skladu sa nekim planovima kluba i ambicijama vidjeti dalje šta i kako. Rado je to što je šansu za igru dobilo dosta mladih igrača koji mogu budu nosioci igre svakako u narednoj sezoni. I jeste, mislim, ajde kažemo da je negde ove godine bila neka i strategija polako kretanja prema zrenjanincima, prema nekom našoj deci, prema školi rukometa koji, da kažemo, može i mora puno da nam bude za buduće neki temelj za neki rad, tako da to je neka pozitivna stvar u celoj ovoj priči. Opet kažem, vidjet ćemo, ja sam optimista i Proletar je isto tako klub sa velikim ambicijama, sa velikom dugačkom tradicijom, i tako da se nadam da ćemo uspjeti da i ovu situaciju prebrodimo i da izađemo iz ovoga samo jače. Trener Milan Grubanov je i nakon prvenstva nastavio sa svojom ekipom pripreme i treninge, koji će trajati do leta. Zatim će uslediti kratka pauza, a potom slede pripreme za novu sezonu.